A dobro, domaćin i u prvom kolu, ali ono što u ovom trenutku bitno jeste da analiza onoga što treba se desi i što će biti u Nišu tek za nas predstoji, s obzirom na činjenicu da mi za dva dana igramo protiv Žalgirisa, da smo posvećeni maksimalno tom duelu, da imamo problematiku naših povreda, da razmišljamo u ovom trenutku samo o tome, da nakon toga ima još utakmica koje treba da odigramo, da imamo 4 teška meča do kupa, jako puno posla, i Krka je tu, i Panathinaikos u Atini, i Cedevita, i onda nakon toga tih dan, dva prostora da možemo da se pripremamo za taj prvi duel, naravno i za sve ono što nas čeka u Nišu i na tom finalnom turniru. Znamo da naši protivnici imaju jedan meč nedeljno, da mogu da se pripremaju i da koriste to vrijeme na maksimalan način, da će da budu puno, puno odmorni. Nas smo i odigrali jako puno meča, još nas čeka dosta obaveza, tako da u ovom trenutku ono što bih volio da bude jeste da budemo nakon te cedrite zdravi, da svi odemo u Niš, pa onda naravno da pokušamo da u Nišu igramo najbolje što možemo i da damo sve od sebe da odbranimo trofeje.